Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji izračunavamo vrednost izraza u kom imamo korene i stepene. Ovaj zadatak je malo zbunjujući i potrebno je da pazimo kako ga radimo. Mi smo se u osmom razredu navikli da radimo Pitagorinu teoremu i radimo neka tela gde bukvalno ako nam se pojavi neki koren pa unutar korena nešto na kvadrat, da smo mi to mogli više manje da radimo da tako da skratimo koren i kvadrat, što je naravno matematički netačno, ali smo uspevali da nam uvek zadaci budu tačni, jer se uvek, da kažem, očekivao pozitivan broj. Međutim, to ovde sada neće biti slučaj, nego ćemo morati da primenjujemo pravilnu formulu, da je koren iz nečega, pa na kvadrat zapravo apsolutna vrednost od toga. Zašto? Mi ovde odmah imamo problem, jer ako bismo uradili pogrešno da skratimo koren i kvadrat, kao rezultat bismo dobili 2 minus 2 koren iz 2. I neko će se zapitati, pa u čemu je ovde problem? Pa problem je u tome što ovde imamo dvojku i od nje ćemo da oduzimamo veći broj, jer od dvojke kad oduzmete 2 puta koren iz 2, to je da kao da oduzimate 2 puta 1,41 od dvojke. Znači, oduzima se veći broj, što znači da će rezultat biti negativan. A mi ne možemo kada nađemo koren iz nečega da dobijemo negativan broj. Tako da ćemo ovde morati da pišemo da kada ovo korenujemo i kvadriramo, ne skraćuje se, nego nam ostane rezultat apsolutna vrednost od 2 minus 2 koren iz 2. Zatvaramo apsolutnu zagradu plus ovu zagradi prepisujemo prvi razlomak koren iz 2 kroz je koren iz 2 minus 1 kroz 3 minus, a ovo napišemo u obliku razlomka, dakle to će biti koren iz 2 kroz 1 puta, ovde imamo stepene i rešavat ćemo ovaj zadatak tako što ćemo svima njima da obaramo osnovu, oborit ćemo sve na najnižu osnovu, recimo osnovu 3, 81 može se napiše kao 3 puta 3 puta 3 puta 3, odnosno 3 na četvrti, puta 27 može se napiše kao 3 puta 3 puta 3, odnosno 9 puta 3, 27, znači to će biti 3 na treći, pa sve to na drugi, ovde je bilo na drugi, greškom sam napisao u zadatku da je na treći kroz, dole imamo 3 na treći, pa sve to na treći, dakle ova trojka i ova trojka gore u eksponentu će se množiti, dakle to će biti 3 na 3 puta 3. To je sada dalje jednako. Kako skidamo ove apsolutne zagrade? Pa skidamo ih tako da posle njih ostane neki broj koji je pozitivan. Znači nećemo pisati 2 minus 2 koren iz 2, nego ćemo to da obrnemo od većeg broja, oduzimamo manji broj. Dakle, pazite na ovu deonicu prilikom rada ovog zadatka. Ovde ovaj drugi razlomak proširujemo sa 3, da bismo ova dva razlomka u zagradi doveli na najmanji zajednički. Najmanji zajednički za 3 za 1 je bio 3, opet prvi razlomak prepisujemo, drugi proširujemo sa 3, 3 puta koren iz 2 je 3, koren iz 2, 1 puta 3 je 3, puta ovde 3 na četvrti prepisujemo, ovde imamo 3 na treći pa sve to na kvadrat, znači množimo ovu trojku i dvojku, to će biti 3 na šesti kroz 3 na deveti. To je sada dalje jednako, 2 koren iz 2 minus 2 plus ovo u zagradi, s obzirom da smo doveli na zajednički, stavimo istu razlomačku crtu, dole trojka, a ovo gore prepišemo koren iz 2 minus 1 minus 3 koren iz 2 puta, sad ovde imamo 3 na četvrti puta 3 na šesti, ova četvorka i šestica se sabiraju, to će biti 3 na deseti, dole imamo 3 na deveti, to je dalje jednako, 2 koren iz 2 minus 2 plus, ovde u zagradi imamo obavezno pisanje ovih zagrada zato što je ta zagrada vezana sa ovim znakom puta za ovaj drugi razlomak gde imamo ove stepene. Znači dalje to pišemo, ovde imam koren iz 2 i minus 3 koren iz 2, ta 2 mogu da oduzmem, znači ostaće na minus 2 korena iz 2 minus 1 prepisujemo kroz 3 puta, ovdje imamo 3 na 10 i kroz 3 na 9, dakle 10 i 9 kad se oduzimaju ostaće nam da je to 3 na prvi, odnosno trojka, ajde možemo pišemo dakle kao 3 na prvi ili trojka ili 3 kroz 1, sve je jedno. To je dalje jednako, 2 koren iz 2 minus 2, to je ovdje možemo i da ukinemo sada zagrade jer nam je ostalo razlomak puta razlomak, pa možemo skratimo trojku i trojku sa 3, ostaće jedinice, odnosno ostaće plus, ajde možemo stavimo sad zagradu, minus 2 koren iz 2 minus 1, da bi tu
tom zagradom oivičio razliku između ovog plusa i ovog minusa, mada nema potrebe. Znači to je dalje jednako 2 koren iz 2 minus 2, čak i ne mora ta zagrada. Ali onda nećete pisati ovaj plus ovde, nego ćete ga izbeći, pa će samo ostati ovako minus 2 koren iz 2 minus 1. Ali to ću napisati lepo u ovom redu, znači minus 2 koren iz 2 minus 1, to je dalje jednako. Ovdje imamo plus 2 koren iz 2, a ovdje imamo minus 2 koren iz 2, to se poništava, ostane nam minus 2 i minus 1, minus 2 i minus 1, to je minus 3. Vidimo se u narednom zadatku, pozdrav i sve najbolje.